lokomotiva i... Kve, kve, kve. Molim? Čuo si me, kve, kve, kve. Zvučiš kao da ćeš da izlegneš jaje. Ćuti, pusti lokomotive da spavaju. Kva i tebi, rekao je Patak ogorčeno. Kasnije je popričao sa vozačem. Donald kaže da kvačem, kao da ću da izlegnem jaje. Kvačeš, ha? Razmislio je ložač. Šapnuo je nešto Patku i njegovom vozaču. Zbijaće šale na Donaldov račun i osvetit će mu se jer je zadirkivao Patka. Lokomotive su radile ceo dan i ništa se više nije čulo. Čak ni kva. Ali kad je Donald konačno zaspao, Patkov vozač i ložač su ubacili nešto u njegov rezervoar za vodu. Kad je sutradan Donald stao po vodu, shvatio je da ima neočekivanog putnika. Mala bela patka iskočila je iz njegovog rezervoara. Znam ko je ovo uradio, smejao se Donald. Patka je bila pitoma. Delila je sendvič sa ložačem. I vozila se na vagonu. Ostale lokomotive su uživale zadirkujući Donalda zbog nje. U jednom se trenutku umorila od putovanja i skočila na stanici. Tu je i ostala. Te noći Donaldov vozač i ložač su bili veoma zauzeti, a ujutru kad je stigla Patkova posada, svi su se smejali i smejali. Pogledaj, Patak, vidi šta je ispod tebe, gnezdo sa jajetom. Donald je pospano otvorio oči. Vidi, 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 sigurno si ga noćas izlegao, Patak, a da nisi ni bio svestan. Tada se nasmejao i Patak. Pobedio si, Donalde. Morao bih mnogo da razmišljam da bih te prešao posle ovoga. Blizu Patkine stanice nalazilo se jezero. Tu pliva i pozdravlja vozove koji tuda prolaze. Šef stanice ju je nazvao Dili, ali za sve ostale ona je ostala Patkova Patka.